Vrlo česta pojava u mnogim domaćinstvima, kako u zgradama, tako u kućama, je problem sa buđi. Mi smo u stanu od našeg gledalca, pojavila se buđ na zidu, kontaktirali smo naše prijatelje iz Knaufa. Kako ovaj problem da rešimo? S nama je Srđan. Da li Knauf ima rešenje za ovo? Evo, Knauf ima specijalno rešenje, da kažem, za to, to je ovo sredstvo, znači odstranjivač buđi, koje je pakovan u ovih 500 ml i da kažem, ovo sredstvo je dovoljno za nekih 10 kvadrata, znači da se skine u jednom premazu ili dva. Evo sad ćemo ukratko to da vidimo na licu mesta kako to deluje i kako se šta radi postupno. Dobro, ovdje imamo zid u pitanju, znači da li se on može nositi na sve površine ili... Naravno, osim da kažem ovih zidnih površina, to jest betonskih površina, može da se nanosi i na drvetu i na plastici, na silikonskim, da kažemo, fugama, na cementnim fugama, znači odstranjuje buđ. Dobro, ajde da vidimo. Evo, jednostavno je pakovano, imamo pumpicu, znači nije potrebno dodavati ništa, ni vodu, sredstvo je, da kažemo, spremno za upotrebu. Znači ne razblažuje se? Ne razblažuje se, nikako, znači spremno je za upotrebu, jednostavno ga otvorimo. A rukavice? Pa pazite, sve zavisi da li je neko alergičan ili nije, u nekim slučajevima jeste, ali u principu, da kažemo, i nije potrebno. Pre same primjene, znači kad smo namontirali pumpicu, znači imamo koji na ovim ostalim za otvaranje i zatvaranje, pre same primjene sredstva na oštećenu površinu, znači nije potrebno površinu očistiti ili očetkati ili sastrugati ili obrusiti, kako već ko zove, jednostavno se znači samo naprska, ostavimo 10 minuta, 10 do 15 minuta da sredstvo deluje. Ako je, da kažemo, jače zaprljano ili veća pojava koncentracija buđi, onda ponoviti postupak posle 20 minuta ponovo. Ajmo sad, Srđane, da vidimo kako deluje ovo sredstvo. Evo, ovo sredstvo je jednostavno, znači, za upotrebu, jednostavno sa nekih 15-20 cm od površine, to jest oštećene površine, naprskavamo u kontinuitetu, da kažemo. Odstranjivač buđi ne deluje uopšte na površinu. Šta hoću da kažem, da ako nam je okrečen zid sa nekom kvalitetnijom bojom ili bilo šta što je do sad to bio veliki problem, znači ne oštećuje boju, penetrira u samu strukturu. Evo, već posle par sekundi vidimo kako buđ nestaje. Da. Ukoliko je veća koncentracija buđi, znači jednostavno posle 10-15 minuta ponovimo proces, znači 2 puta. Ono što je bitno isto reći da, što se tiče mirisa, znači nije neki štetan miris, ništa. Nema nikakvog čak i prijetnoga mirisa. Da. Ali opet je preporuka da se možda izluftira, tako, prostorija gde se... Naravno, potrebno je da kažemo, ajde, posle toga, posle ovog nanošenja spreja, da se izvetri prostorija. Da, pogotovo što ovdje u sobi ima i mala beba od svojih kreveta, znači moramo da mislimo na sve. Bože moj. Zato smo tu. Naravno. Dobro, idemo sada na pauzu pa da se vratimo da vidimo šta smo radili. Ja sam iznenađen, prijatno naravno, i oduševljen sam kako smo ovaj problem rešili. Da, u istom smo stanu, da, u istoj smo zgradi, da, bilo je tu nekada buđi. Za samo 10 minuta uz Knauf sredstvo, ali tako? Odstranjivač buđi. Odstranjivač buđi, mi smo to rešili. Gde možemo to da nabavimo, gde možemo da kupimo to magično sredstvo? Ovo magično sredstvo može se nabaviti u svim malo bolje snabdevenim maloprodajama, to je farbarama i na stovarištima građevinskog materijala širom cele Srbije. Da, evo ja ću samo na kraju još jednom da kažem, znači vrlo lako stavite, isprskate, sačekate malo, ukoliko ima veće površine buđi, ponovimo postupak i eto, za 15 minuta. Dobijemo čist zid. Ništa, hvala puno naravno Knaufu, hvala puno Srđanu, a tu stojimo na raspolaganju kao i do sada, Knauf ima rešenje za sve. Tako je, ako imate bilo koji problem, javite se, tu je Knauf za vas.